I da vidimo još jedan video koji nas je motivisao da odigramo panel. Znate šta mi je sad u glavi, evo. Dakle, igramo šta je Filipu sad u glavi? Izvolite, šta je Filipu sad u glavi? Sad kad Palma opet dođe, a ja spreman. Šta je Filipu sad u glavi? Veća količina krvi. Šta je Filipu sad u glavi? Koji je meni Šta je Filipu sad u glavi? Jao, kakav članak ima koleginica. Jo, ipak nisam retard kao onaj Perišić. I dalje mislim da sam bolje prošao nego Predojević. Šta je Filipu sad u glavi? Ja na koljenima sam, biću tako znam. Šta je Filipu sad u glavi? Ne mogu sam ga. Šta je Filipu sad u glavi? Kundalini, ja opraštam svima. Šta je Filipu sad u glavi? Sad sam kornjača, još samo da budem ninja. Šta je Filipu sad u glavi? Idemo, gospodo. Palma. Šta je Filipu sad u glavi? Tek je utorak, ja, tek je utorak, ja, tek je utorak. Idemo, šta je Filipu sad u glavi? Da mi je Palma sad ovde pa da mi uvrće ruku. Šta je Filipu sad u glavi? Jao, sad sam shvatio šta je Lane mislio kad mi je rekao ono. Šta je Filipu sad u glavi? Jebate, ali je kornjačama neprijatno. Jebate, neka su na ovoj televiziji gostovali Sting, Brian Ferry, Billy Idol, Gloria Gaynor, Ian Gillan. Šta je Filipu sad u glavi? Interesantno, uvek kad sam na kolenima, čujem zvuk saksofona. Šta je Filipu sad u glavi? Ja ne mogu ovako da klečim, a da ne grizem jastuk. Šta je Filipu sad u glavi? Jao, ženske noge, fuj. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.